Je li istina da je postao taj neki rivalitet između tebe i Točka? I koliko je to naduvana priča? Ne, nikakav rivalitet. Samo respekt. Da. Ja imam ogroman respekt prema Radomiru Mihajloviću Točku. Zaista ogroman. To je veliki gitarista i žao mi je što je malo po strani od svih tokova. To je njegov izbor. On je malo po strani. Da, evo, mi imamo plan da ga zovemo u šovu. To nam je sledeći korak. Znači, nadam se da će da dođe. Ogroman respekt. To je the one and only. Njegov sound. To je čovjek koji direktno svira Stratocaster u Marshall. Ništa pedale, ništa overdrive-i, ništa. On je shvatio suštinu tona električne gitare. Ja kad sam gledao grupu Smak, isto kao mlad čovjek, pre Lebisol, kad sam ja gledao grupu Smak, ja sam se šokirao.